Dobro jutro ljudi ili dobro veče, ne znam kad ćete gledat video, meni je jutro. Da kažem, idemo u Bosnu i sad ću vam pokazati šta svaki gastarbajter radi prije odlaska kući. Znači kad napušta Njemačku ide dole. Znači idemo vidjeti šta radi Amela, pita to će li sa nama, ako neće idemo sami. Evo Ameli priča sa starom, a? Da. Sista stara, da vidim. Šit sa mnom. Gdje bolan? Prvo u prodavnicu pa rat. A u prodavcu boš rat ne boš. Vidjeli ste Amela neće da ide, a odakle mi krećemo prvo šta? Idu se vratiti prazne boce. Znači prvo tu idemo da vratimo i onda ćemo uzeti šta ja znam, vidjet ćemo nešto za sendviče za puta. Ispričat ću vam usput sve. I baš da vidimo. Napišite dole u komentar. Sve što koliko će do para od ovih boca. Imaju ovdje. Da vidimo ko će pogodilo u komentaru. Nemojte tek kad se pokaže. Ja ću ostati u toku video klipa negdje. Koliko sam dobio sliku tu. Može. Idem vrata u. Koliko ću doći. Ako ovaj kaže nemoj snimati sad indijanaca. Evo ovako sad ćemo potrošiti pare, uzet ćemo jedan iceberg. A? Što ste ikonom? Mene ovo je kamerman. Ja snimam kamerman, stav u kesu. Inače nam neće dati kesu. Samo staviš u kesu i tako se uzma kesa džabi. I uzet ćemo koji pa da rajzi. I uzet ćemo jedne ove sa 6 štrica. Jer kod nas ništa ne valje, a moram se brijati. A ovdje su ekstra. Jazda skupi 3 komada, 3,89, ali dobri su. Evo kamerman je našao čokoladu, on. Na akciji. Aha, o, dosta ti je to. To za poklone nosiš u Bosne, a? Čim je na akciji, a vidite, samo kupuju na akciji i nose poklone. Sram vas bilo. Znaš koja je lijepa? Nije ta od jagode, ova ti najljepša. Pa tu sam kupio već jedan. Ta najljepša. I ova lijepa. A meni isto možeš pokloniti. Koju? Ovo. Lijepa od ljašćak. Ova ti isto kao s mihurčima, dobra. Je solka, opazi. A? Koja? To je ljašćak, obično. Ova, nemoj ti, sa ove karamela i to je glupost. Vjeruj mi. Ja sam preiskusan, pa uzmeš ovu običnu milku. Tu. Alfa. Alpa. Vidite kako radi moj kamerman. Znači kako živi. To je sve, kako dobra plaća. Znači, vidiš, ja kad sam tražio kamermana, niko nije htio. A sad kad se troše pare, sad je lijep, a? Jel teško rad kod mene? Znači, pošten posao prije svega, plata redovna. Može da bira, gledaj, on puno korpa, dobra firma bici. Da plata. Nima još da plati. Ja tebe snimam, ovo ide meni. Mora, gledaj šta kupuje. Moraš uglat na meni. Voda samo. Samo voda. A mlad je nauči. Džaba ga ja savjetim. Samo voda. Kako kamerman i stovar. Evo. Taman uzmeš ovu čokoladnu. Viš kako se ona nakrala, kako se zove kesa. Svi rade tu u moju tehniku. Viš, otpakuju tu i u one kese stavljaju. A oni kao ono, ne daju. Sad idemo uzeti pruove, pošto kod Deutsche nema, slabi su im pruovi. Struve
idemo kod jednog Turčina uzeti najbolji kruvove. Evo ovdje smo bili, kak se zove, na Šiši. Prvi put život sam bio na Šiši, ne radi preko dana. Tu smo bili jedno prvi put, tako nije bilo loše. Kamerman mi rekao da idem, a? Da. Jel bilo dobro? Evo nas kod Kazija, a? Pa zatvoren. Gdje je zatvoren? Ulazi s druge strane. Tu je voć. Poli euro, 49. Ulje i dalje drži cijen. 3,99. Uvijete mi šta ne fonda. Vurstav, eno ga, dojče vurstav. Znači, mu jest vrstove. A, 36 stepeni. Ajde, moram počast kamermana ručkom. Dobro sradio. Ga kameraman. Znači, doveo sam ga, moraš dobro da jedeš, da možeš da radiš. Znači, on je uzeo samo s kupusom, jel? Da. A ja sam uzeo ljuti kupus, krastac paradajz. Prijatno. Dobar tek. Znači, ručalo se nije bilo loše. Sad ne ja donera mjesec dana, najmanje ču, samo zdrava hrana od sad. Ništa nudle, ništa doner, idemo čikuli. Sad ćemo ređen da poslije idemo, a? Vezemo kuć. Ali je vruće. Vruće, znači... Znači, bož. Čujemo se kod kuće. Evo me ljudi kući, ovo je bio jedan mali vlogić, čisto da vas obavijestim. Znači, odlazimo iz Njemačke, to jest idemo za sad na godišnji odmor, a imamo nekih obaveza u Hrvatskoj. Vidjet ćemo ako će se to uspjeti, šta srijed, ako se šta uspje srijed, bit će ovako super. Tako da vidimo se uskoro, neko ko je iz Bosne, vidimo se u Bosni, neko ko je iz Hrvatske, vidimo se u Hrvatskoj, treba biti na more, vidjet ćemo. Tako da, ono, vidimo se, a sad, ono, ne mogu sad reći, ali zastalno se odlazi, ili ne? Ne mogu ništa reći. Tako da, ono, jel napuštam, jel ne napuštam, vidit ćemo. Još se ništa ne zna, još je jedan veliki upitnik, pošto se u međuvremenu rešavaju neke stvari. Eto, možda ću snimat kak se zove put od Njemačke do Bosne. Možda ako bude ovaj video dobro prošao, ako budete zainteresovani snimat put, ako ne, nikom ništa. Eto je tu, pa se mi onda vidimo. Volim vas, dobra, čao, pusa.